Jako je istrčao iz bijele kuće u suzama kada je imao izlaganje o svojoj romantičnoj vezi sa Mimom. Gruja je rekao da je kraj, da više nema ništa, a onda uđe u toalet i zagrli Mimu. Gruja i Mima su se osamili u toaletu i razmenjivali su strastvene zagrljaje. Jednostavno, Gruja je mnogo puta govorio, više nikada, to se više neće desiti, završio sam, bla bla bla, priča, znate već svi na pamet kako to ide. A onda u narednom momentu se desi da Gruja zagrli Mimu, da opet bude sa njom i ljudima nije jasno. Kažu neki ljudi koji prate reality, koji komentarišu da je između njih dvoje ljubav u pitanju i da mnogo puta mnogo ljudi je znalo reći, ja više nikad neću biti s tom osobom, pa se onda opet vrate toj osobi, budu s tom osobom. Ali jednostavno, Gruja zbog Mime, kažu neki, mnogo toga je izgubio. Nikoga nije tjerao, s obzirom da znao je gdje ulazi, znao je u što ulazi, znao je da je kada je ušao u zadrugu bio oženjen muškarac, imao porodicu i znao je apsolutno u šta se on upliče i znao je koliko može izgubiti. I sam je naravno sve to i uzrokovao. Da li postoji opravdanje za ovako nešto, kažu neki, pa postoji, to je ljubav. Apsolutno ne postoji. Trebao je prvo raščistiti sa ženom, objasniti neke stvari, pa onda ući u reality i uraditi to sve što će da i uradi. Ljubav nije opravdanje, apsolutno, za stvari koje se dogode. Tako da, Gruja i Mima su razmenjivali nježnosti u toaletu, kažu neki, da li ovoga puta zaista kraj između njih dvoje, ili će samo da se ovo prolongira i da nastave svoju vezu dok ne završi reality. A da nakon realitya, kažu neki, njihova veza zasigurno neće opstati. Da li će opstati ili ne, to ćemo tek da ispratimo.